Sin Aleksandra Vučića, Danilo, smešten je na infektivnu kliniku nakon saznanja da je zaražen. A predsednika Vučića ni to nije sprečilo da i dalje pomaže građanima Srbije i da se i dalje svim silama bori za zdravlje našeg naroda. On sutra prema najavi koja je stigla iz predsedništva ide u posetu Nišu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sutra u 10 časova u Nišu sa predstavnicima lokalne samouprave, Kliničkog centra Niš i drugih zdravstvenih ustanova. Vučić će uručiti veliki broj maski, invazivnih i neinvazivnih respiratora i druge medicinske opreme, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsednika Republike. Nakon sastanka predsednik Vučić obratit će se u 11 časova građanima Niša i Juga Srbije putem medija.